Zadrugarka napravila tajno iznenađenje. Uradila nešto što nije smela. Anita Stanojlović došla je do sobe za potrčke kako bi tajno iznenadila Marka Markovića. Miki Đuričić, videvši postupak ove zadrugarke, odmah joj je rekao kako će preneti Milici Veselinović i da sledi haos u Beloj kući. Ana i Milica ovo da znaju umrle bi istog trenutka, rekao je Miki. Ja nema srca ovo da joj kažem, dodao je Zvezdan. Ja ću, dodao je Miki. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.